Ima dve opcije. Dve opcije postoje. Jedna opcija je da se radnicima da rešenje za plaćeno odsustvo. Po zakonu do 45 dana može da bude rešenje za plaćeno odsustvo, ali je problem što firma nema para da isplati i to plaćeno odsustvo. A druga opcija jeste da im se da otkaz ugovora o radu zbog neostvarivanja rezultata rada bez krivice zaposlenog. Znači, bez krivice zaposlenog, u kom slučaju će oni ostvarivati naknadu od tržišta rada. Šta će radnici da odluče, ja zaista ne znam. Pa jedno i drugo. Nije dobro, ni jedno ni drugo rešenje nije dobro po radnike. Radnici treba potpišu da nisu dobro radili u prevodu. Ne da nisu, da nisu ostvarivali normu. To je ovo ali, drugo. Ali bez njihove krivice. Tako stoji u rešenju. Da kaže da nije kriv? Predlog rešenja je bez krivice radnika. Prosto to znači da poslodavac ima teškoća u obezbeđivanju poslova, da je u teškoj finansijskoj situaciji, radnici nisu odgovorni zato što nema posla. U tom slučaju mogu da ostvare naknadu od tržišta rada. A tačno je, nijedno rešenje nije dobro po radnike. S druge strane, poslodavac obećava, firma će navodno da stane na zdrave noge tokom februara meseca, pa će onda sa biroa rada ponovo da ih poziva. To nije nikakva garancija da će radnici zaista da budu pozivani i da će se vratiti na rad. Koliko im se duguje plata? 4 neisplaćene zarade. Isto tako i doprinosi. A šta sa tim dugovima? Jer to negde piše u... Pa to nigde ne piše, prosto to je podatak da firma duguje radnicima 4 neisplaćene zarade, da nije uplatila doprinose na te zarade, poreze prema državi. Oni su prosto zato i juče stali. Međutim, suština je u tome što firma nema posla. Ja sam čak u jednom trenutku predložila što ne sačekate negde do 10. januara, pa makar da im isplatite jednu zaradu. Radnici su se čak i tako složili da im se isplati jedna zarada. Međutim, problem je što nema posla, radnici nema šta da radi. Poslodavac ne krije situaciju da u firmi nema posla. Znači, rešenje da idu na plaćeno odsustvo nije okej, nije u redu, jer neće biti isplaćeno. Pa dobro, evo, pogledajte. Oni su u nedoumici. Sa kim da razgovaraju? Ovi ljudi ne znaju šta da rade, ove žene. Šta? Ne znaju šta da rade, prosto... Šta im vi kao... Vi ste iskusan advokat. Odluka je na njima. Ja kažem, izvinite. Šta ste im vi ovako kao čovek? Ja ne zamislite mogu da ste u njihovoj situaciji. U njihovo ime ja ne mogu da donosim odluku. Ne, ali ovako kao čovek, kao osoba. Prosto oni su dovedeni u situaciju da između dva zla biraju manje zlo. U ovom trenutku manje zlo je da odu na tržište rada i da ostvare određenu naknadu od tržišta rada. Koliko bi još tamo bi dobijali? Ne znam, trenutno ne znam, to su statistički podaci koji se menjaju. Ono veće zlo je da sede kući i da i dalje budu bez ikakvih primanja. Ali opet kažem, ne valja ni jedno ni drugo rešenje po radnike, jer niko njima ne garantuje da će poslodavac sutra da ih pozove i da ih vrati na rad.